Следи награда капетан Миша Анастасијевић за оние кои су остварили најбоље привлачење инвестиција у овом региону. Ову награду данас ћемо уручити слободној зони Пирот АД, извршни директор доктор Драган Гостић. Na koridoru 210 i po 70 km daleko od Niša i Sofije, na preko 100 hektara, nalazi se slobodna zona Pirot, gde trenutno posluje 14 proizvodnih i preko 100 trgovačkih firmi koje upošljavaju oko 5000 radnika. Samo prošle godine obim poslovanja njenih korisnika iznosio je 542 miliona eura.